Dobar dan narodu Srbije i narodu svih zemalja, sveta i Evrope. Po prvi put sam odlučio da se obratim na ovaj način, to jest live-om, da vam prenesem neke informacije što se tiče nove pandemije. S obzirom da mass mediji ovo ne žele da prenesu, niti će pozvati mene kao predsednika Udruženja policije i građana, niti bilo koga iz rukovodstva Udruženja policije i građana, dešavanja u zadnjih par dana u vezi pandemije koji smo imali. Znači, vreme je da podvučemo neku crtu i da svedemo informacije što se tiču pandemije. 27.5.2024. godine imali ste objavu Tedrosa, generalnog sekretara Svetske zdravstvene organizacije, koji je preneo i mass mediji su preneli da Svetska zdravstvena organizacija nije potpisala sporazum sa zemljama, što je bio samo jedan manevar da oni tako objave, da smire narod, jer je 1.6., to je juče, bio zakazan veliki protest u Ženevi gde su održavali skup sa 194 zemalja koje pripadaju Svetskoj zdravstvenoj organizaciji. Mnogi koji su ispratili aktivnosti zasad Udruženja policije i građana, pre toga smo funkcionisali kao sindikat, objasnili smo u prethodnim objavama na našoj stranici udruženja zašto smo ugasili sindikat, a prešli na udruženje. Podsjećamo vas koji pratite naše objave da smo pre mesec dana objavili da smo stupili u kontaktom sa Bosketom iz Pariza, koji je postavljen od strane rukovodstva udruženja za koordinatora. Nakon izjave Boske na svom kanalu koji ima crna kutija je objavio tu vest koji su svi mediji svetski preneli, da je Tedros preneo informaciju javno da Svetska zdravstvena organizacija nažalost nije potpisala sporazum. Međutim, nakon toga kontaktirao sam ja kao predsednik udruženja Bosketa da mu dam informacije, preneću vam poruke šta je nakon njegove emisije mu preneto od strane mene i bezbednosti struktura udruženja koje su u vrhu Udruženja policije i građana. Vidjet ćemo šta će biti ova pandemija. Će biti bez obzira na sporazum, nije bilo ni u prošloj pandemiji sporazuma, pa su nas kao narod razvalili i pobili mnoge. Druga poruka koja mu je prosleđena je bila sledeće sadržane. Ne shvati me pogrešno, brate, pričali smo, veliki deo si video šta smo uradili kao sindikat. Sve što smo preneli to se desilo, ali ako je tačna informacija, a ne sumnjam da je tačna da 1.6. imaju 194 zemalja zatvoreni sastanak, imaju vremena da ove koji se dvoume stave u bunar i promene odluku. Ako i ne potpišu, sprovodit će pandemiju kao prošlu i bit će preporuke, a sve vlade od ovih 194 kontrolišu, tako da nisam bez razloga objavio da nam je potrebna masovnost da se napravi i to je jedino rešenje. Da bi se svako može da ovo što ste čuli, što sam vam preneo, Bosketu kao upozorenje, možete da ovaj tekst koji ću vam pročitat ću vam, znači tekst iz Politike, mada su svi naši mass mediji isto preneli vest. Znači, subota 1.6.2024. u 23:24 časova. SZO, globalni sporazum o pandemija do 2025. Razgovor u cilju postizanja globalnog sporazuma o tome kako se bolje boriti protiv pandemije biće završeni do 2025. godine ili ranije, saopštila je danas Svetska zdravstvena organizacija SZO. Zemlje članice SZO pregovarale su 2 godine o sporazumu koji bi između ostalog poboljšao međunarodnu koordinaciju i saradnju pre i tokom pandemija, prenosi Reuters. SZO je prvobitno nameravala da postigne sporazum do ove nedelje, ali su razgovori produženi nakon što organizacija nije uspela da razreši duboke
podele između bogatih i siromašnih zemalja po pitanjima poput razmene vakcinacija i spremnosti za hitne slučajeve. Svetsko zdravstveno telo je ipak postiglo paralelni dogovor o ažuriranju postojećih pravno obavezujućih zdravstvenih pravila, poznati kao Međunarodni zdravstveni propis IHP, koji uključuje novi višestepeni sistem upozorenja na globalne zdravstvene hitne situacije. Istorijske odluke donete danas pokazuju zajedničku želju država članica da zaštite svoj narod i ljude svuda u svetu od zajedničkog rizika, od vanrednih situacija po javno zdravlje i budućih pandemija, poručuje generalni direktor SZO Tedros Adhanom Ghebreyesus u saopštenju. Kao što smo i pretpostavili, kao što sam im prenao na šta smo Bosketu preneli, znači ovde se radi o manevar 27. i što smo i pretpostavili mi iz udruženja, da je samo pušteno informacija lažna kako bi 1.6. na zakazanom protestu protiv potpisivanja sporazuma se smanjio broj ljudi, jer većina ljudi koji su bili raspoloženi da dođu da protestuju, propratili su ovu vest koju su preneli mas mediji i onda prokomentarisali zašto bi ja išao kad je sporazum nije potpisan. Čuli ste i pročitao sam vam, znači šta je dogovoreno 1.6. i opet nažalost se potvrdilo naše i pretpostavke, naše informacije, tako da u suštini ovde jedino nisu postigli sporazum ko će koliki kolač i milijarde da uzme od tih vakcina. Da li će da bude, gde će da, u kojim zemljama da milijarde uzme. Pfizer, Johnson, AstraZeneca, tako da više nema opuštanja. Ovaj sporazum koji su već dogovorili, na kraju će ga potpisati, svi smo svesni, to smo i pre godinu dana upozoravali kao sindikat, sad upozoravamo kao udruženje policije i građana, da neće da važi ni ustav, ni zakon, ni u jednoj zemlji, u ovom slučaju u 194 zemalja. To što oni puštaju lažne informacije se pobudile neke vlade, sve vlade u tih 194 zemalja su samo obične marionete i pioni njihovi koji su već plaćani ranijih godina. Kod nas imamo slučaj koji je ispratio malo, izdvojio vremena, 2022. smo imali Zlatibora Lončara, ministra zdravlja koji je potpisao prvi sporazum sa Svetskom zdravstvenom organizacijom, sad je ponovo postavljen za ministra. Onda svako ko malo isprati, ko poveže, shvatit će zašto se on vratio. Zato jesmo pokrenuli udruženje policije i građana, već smo krenuli sa formiranjem ogranaka, da u celoj Srbiji formiramo ogranke udruženja policije i građana, da građane masovno uključimo u članstvo, kako bi jedino masovnost, kada ukinu taj ustav i zakon, jedino rešenje je masovnost da sprovedemo. U narednim danima objavit ćemo odluku, rukovodstvo je već razgovaralo udruženja policije i građana na tu temu, gde ćemo mi preduhitriti to i već smo neke odluke dogovorili, bit će zvanično objavljeno da udruženje policije i građana neće poštovati nikakve odluke Svetske zdravstvene organizacije, niti će poštovati njihov policijski čas, ni prisilno zatvaranje. Znači u ovom slučaju Svetska zdravstvena organizacija ima svu vlast, tako da će da prilikom prisilnog vakcinisanja i prisilne vakcinacije da koristi, to smo i ranije ko je ispratio u našim objavama potvrdili, koristit će vojsku. Imate i link sa stranog medija koji smo objavili pre 15 dana. Zašto odjednom pogledajte mi koji pratimo situaciju, u Srbiji je nestalo migranata, sve ih je manje, u tom linku, znači strani mediji su preneli da će ti migranti su obučeni, da budu obučeni u uniforme vojski koje u svakoj zemlji,
iza uniforme Ujedinjenih nacija koji će da sprovode to prisilno vakcinisanje i prisilno zatvaranje. To što mnogi na društvenim mrežama ne shvataju ozbiljnost i kažu neka dođu slobodno, zaštitit ću sebe i svoju porodicu, da ne budem bezobrazan, doće sa 5-10 vojnika, znamo situaciju šta se desilo sa oružjem u Srbiji da uzeto, svako od nas će da uzme neku palicu, sekiru, lišit će života 2-3 vojnika, a ostali, da ne budem opet ograđujem se bezobrazan, ima da nas, shvatit ćete šta sam hteo da vam prenesem, i da nas vakcinišu i babu, i dedu, i decu, i sve nas. Ovo što pričamo i što ja prenosim ispred udruženja, imate i na stranici udruženja za kratko vreme, mnoge smo informacije preneli i već reagovali, prenosimo vam šta treba da uradimo. I ovo mora da shvatimo da jedino masovnošću, organizacijom, da se organizujemo, možemo da zaustavimo Svetsku zdravstvenu organizaciju, dodao bi zločinačku Svetsku zdravstvenu organizaciju, političare, sistem, institucije koje će sprovoditi zločinačke mere Svetske zdravstvene organizacije. Ovde nije više pitanje da li sam ja Srbin, da li sam musliman, da li sam Hrvat, da li sam Slovenac, da li živim u Nemačkoj, da li živim u Francuskoj, bilo kojoj zemlji van Balkana. Ovde su u pitanju životi prevashodno nas, porodica i dece. Tako da ćemo se potruditi da u narednim danima što više informacija, kao što vam prenosim ja danas ispred udruženja, prenesemo, jer da čekamo da nas neko drugi spase, da čekamo spasioce, da čekamo neke vanzemaljce, to se neće desiti. Političari, institucije, sistem sigurno neće da zaštite, jer su oni pod kapom Svetske zdravstvene organizacije i tih globalnih vođa, znači radit će na uništenju života naroda i dece, i ono ko je propratio, čuli ste za zlatnu milijardu smanjivanje tog stanovništva. Kako se mi budemo organizovali, kako budemo shvatili ozbiljnost situacije, da se ne bavimo, mnogo puta smo i kao sindikat, dok smo funkcionisali udruženje, smo rekli, ljudi, od lajkova i komentara nemamo ništa. Vreme je da uzmemo stvar u ruke, da shvatimo ozbiljnost, jer ovde se mnogo više brani od svog posla, od nekog straha gubitka posla, od svojeg materijalnog stanja, kule, vile, gradovi. Ovde su u pitanju životi nas, dece, porodice i pokolenja. Ako budemo statični, držali smo se po strani i budemo dozvolili da ovo sprovedu, neće da budu krivi ni ta Svetska zdravstvena organizacija, ni političari, ni sistem, ni institucije koje su po ustavu, niko i ništa, oni su samo radnici naroda koje narod plaća i svi mi plaćamo, ali je problem to što su oni prekršili ustav, jer smo i mi dozvolili i ponašaju se da im je ova država data njima na upravljanje, da se narod, porodici i deca, niko ne pita ništa. Zato, još jednom, na kraju završit ću sa ovim, shvatimo da ovde mnogo više branimo život nas, porodice, dece i pokolenja. U ovom lajvu imat ćemo tema i oko škola, znači potrudit ću se, ako ne bude emisija, da uradim za svaku temu posebno da vam se obratim, da vam prenesemo sa činjenicama, shvatimo da je vreme da se mi probudimo, uključimo, organizujemo i da se zaštitimo sami, nas, porodici i decu. Hvala vam toliko od mene za danas.